izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Dragi naši, vi vidite odlično s čime mi ovde raspolažemo. Moji gosti ne vide, Sara i ja vidimo. Oboje imaju priliku da izvuku po dva predmeta. A onda ćete, u skladu sa izborima koje ste napravili, da nam izvedete i glumačku tačku. Plašim se svojih izbora. Odalji se, Ceco, recimo da se odalji on ko će prvi. Pa šta ti je, pa nije... Pa, odalji se, žene imaju predmet. Pravi mi nervozu. Znaš kako sam napeta? A gde si to na Valentan kad ti žena nije tu? Da vidiš ti. Ajde. Da ćemo mi Jelenu. Znači, prvo ti izvlačiš. Normalno. Mlada damo, izvolite. Ti se plašiš da te ne uhvatim za ruku? Oske. Pa znam te. Oske, ostavi me na miru. Aha! I nametno se drugi. Izvukla. Ovo je moj izbor, jel da? Oske. Napravila si moj izbor. Ajde. Oske. Jelena, skoncentrisi se. Ne, mora svak za sebe. Demonstraciju. Ti, šta ćeš s tim reketom da nam pokažeš, izvoli. Okej. Pa, niste rekli da to mora da bude samo reket. I, Boske, trebaš mi ti. Nada sve lepa, zgodna. Baci. Slomiću reket. Baci, nećeš. Ajde, baci. Molim se, neka neko Jeleni kaže da ovo nije teniska loptica. Jer ja smem da glumim sa njim, s ovim reketom. Smeš. A što mi niste rekli? Smeš. Tako mama ne majka kad sam bila mala, tukla papučom. Pa nisam na pepih, pa što da ne pijem. Može, ne. U redu, ovo je teniska loptica. Ajde. Pomerite kamere, ljudi, pomerite se. Ajde. Pa šta misliš da ću da udarim, šta se ložiš? Ajde. Bravo. Idemo na druge rekvizite. Ajde. Kako si uhvatila? Nemam pojma. Dajte prvo. Drži ovo. Ivana, šta bi ti uradio s tim kupusom? Da ona nije izbacila kupus. E, znaš šta bi uradio? Kako bi izglumio s kupusom? Evo šta bi glumio, stavi oblogu da ti se izglumiš sebi. Razumeš? Ne, ovo su sve ženske stvari. Predlažeš češljanje, udaranje neke tom... Drugo da možete napravi i... To je dobro za otoke. Pa zato sam i rekla, nek stavi oblogu, znaš. Da imam džep, stavio bi se do ovu džepu. Komaramče. Idemo dalje. Ajde, probaj da uhvati, idemo dalje. Ajde. Ja ti kažem da može. Ja, može, stvarno. To ti kažem. Idemo dalje. Ajmo. Ali neka sarmica, nešto, ništa. Ne, pa šta da zavijem, nemam šta. Idemo dalje. Gde ostavljamo ovu rekviziciju? Dajte te sarmice, listiće, rekvizicije. Ajde. Bitno je da je nama zemlja. Dobro. Čekaj. Opa! Ja sam ispukla heftalicu. Šta ćeš sad sa heftalicom? To je heftalica, dobro. Izvinite, molim vas. Da vidimo šta ćeš. Pa čekaj. Šta ćeš da nam izvedeš kao tačku uz heftalicu i gospodin sa kišobranom. Znači, ja stvarno nemam pojma. Ako je to neki instrument, onda je ovo. Slušaj, ako bi heftalica bila karakterna osobina, ja bi onda bila prostitutka, jel tako, koja čeka. Pa šta da radimo sad? A malo romantike? Pa može prostitutka da bude romantična pod kišobranom? Što ne može? Pa i oni imaju dušu, pa ne, pa to je posao. Ne, da li to možemo da stavimo pod romantiku? Vi ste glumci, pokažite nam to. Poštovanje, dobar dan. Dobar dan. Jel vam smeta ovo kiša? Kraljica. Čega, moram mogu da se... Pa nemam sad odatak. Obrni u kreni kraljica. O, da se vidi ta noga zgodna. Ajde. Ti se braniš. Obrni u kreni kraljica. Dobar dan, poštovanje. Jel vam smeta ova kiša? Jok. Ne znam da li bi vam smetalo da se malo prošetamo. Možda. Mogu da vam izgovorim neki stih? Može. Koliko? Jednu pesmicu, dve. Koliko para, druže? 2 dinara, druže. Od sorbe do kraljice trotoara, druže. Od sorbe do kraljice trotoara. Toliko smo fleksibili. Zato što, znaš da smo imali tu vežbu na akademiji, da nekad predmet može da bude deo tvog karaktera.
Tako da ja sam izvukla heftalicu, ja ću je... Ja sam zaštitnički nastroj. Ti si izvukla i reket. Ja sam... Vidiš, nisam razmišljala o tome, ženo. Hoću ti kažem, potencijal kao Novak Đoković, Monika Seleš, Ana Ivanović, Slušaj, Jelena. Slušaj, mogla sam da tražim reket. Vidiš, reket komodno. Da zadeš neke pare. Da sve. Kreni. Tako je, ti kažem, kriminalistička organizacija. To je za mene. Samo negativci. Obrni u kreni, rekli, to su prostitutke, to su kriminalci. Ne mogu ja da imam mišljeno. Ne mogu ja ni da izvučem ni slučajno. Ne, ja sam neka odbrana, razumeš, s ovim kišom. Predivni ste bili, sjajni ste. Vraćamo se našim razgovorima. Dragi gledaoci, nije kraj.